Hristos Voskres! Svim vernicima pravoslavne veroispovesti želim na samom početku emisije da čestitam Uskrs i da vam poželim onako sve najbolje od srca. I verujem da će ovo izdanje emisije Sceniranje biti jedno od najradosnijih, ako ne i najradosnije do sada, jer u studiju sedi ona. Ona koja je jedinstvena, duhovita i iskrena. Muzička legenda jedinstvenog imidža. Iako njeno teško detinjstvo nije naslućivalo blistavu budućnost, iz tih teških životnih okolnosti uspela je da izađe kao pobednik. Skoro 5 decenija karijere, ja ću malo da zaokružim, svrstava je u red naših najtiražnijih pevača narodne muzike. Večeras je u studiju Sceniranja Zorica Brunclik. Dobro mi došli. Au, šta sve... Šta ste sve čuli? Šta sam sve čula za ovo kratko? Evo, ja ću iskoristiti priliku da kažem Hristos Voskrese i vama i gledaocima. Hristos Voskrese. Da. Pa ne znam šta ste vi zaslužili, koja je to privilegija da ja danas napustim svoju kuću na ovaj najlepši praznik i da dođem ovde večeras da podelim sa vama ovo vreme koje podrazumeva ova emisija, tako da. Ali mislim da te okice su slatke, jer nas dve smo se već srele. Kako ne, pa već smo sarađivale. Jesmo, jesmo. I otprilike to je nešto, neko zaduživanje. Evo mene večeras samo zbog vas. Hvala vam mnogo. Iskreno. Hvala vam od srca i znajte da mi je velika čast što ste večeras ovde i to baš na ovaj dan, na naš najradosniji hrišćanski praznik. Da, mi se kad završimo vraćamo na našu večeru porodičnu, ručak je bio, jer je danas dan... Kako je to svi izgledalo? Pa ne, danas je dan samo da se jede i ništa drugo. Pa naravno. Šta si jelo? Ko je najviše jeo? Ja ne bih nikog posebno da izdvojim. Mislim da nam apetit ne fali uopšte porodično. Tako da je tu bilo onako podjednako. Da, ja sutra krećem ponovo na dijetu, znači imam i taj režim ishrane i onda sam sebi dala danas oduška da kažem, o, jedi Zorka, uf, jedi do 12, kao da nešto od 12, pa ne znam šta će se desiti. Divno. Kako inače izgleda ovo konkretno današnji dan, ove 2021. godine, nakon mnogo izazova zaista, kako je izgledao taj praznik, zapravo kako izgleda, jer je i dalje u toku, kažete, posle idete na večeru, kako to slavite? Zaista u velikom broju, velika porodica. Da, nas je, hvala Bogu, mnogo. I samo deca i unučići kad se okupe, nama niko više ne treba. S obzirom na uslove i situaciju u kojoj se nalazimo, mi smo napolju danas slavili ručak, odnosno postavili smo napolju i onda smo stavili nekoliko stolova da bismo kao bili odvojeni. Jedni od drugih. Dakle, distanca? Da, distanca se podrazumeva. Iako ste vakcinisani? Iako, pa samo smo Mira Ljubi i ja vakcinisani. A samo vas dvoje, dobro. Da, u stvari ne, sin i Znaja, a ostali nisu. Ali prosto smo to naučili, da se nešto držimo na distanci, pa smo tako danas postavili. Baš onako lepo. E, večera ćemo da uđemo unutra, neće baš biti... Kod nas će sigurno već biti i komarac. Dobro, da, da. Ali je lepa noć. Prelepo, prelepo. Upravo sada gledamo jednu fotografiju. Ovo je neki od... Da, jeste, ovo je... Ja, moja unuka, ova najstarija, ona je sada devojka. Velika, pa ovo je pre koliko godina? Možete li uopšte da se setite? Pa ja mislim da ima jedno 7. 7? Najmanje. A vi isti, Zorica? Da. Pa jeste, ne, stvarno, iskreno to kažem. Isti, to je to. To je taj stas, to je taj osmeh. A njih dve su preslatke. I tu je i deka, naravno, ponosni deka. Da, mi smo među vremenu dobili još jednu unuku. Jeste, Milica. U stvari ne, pa ako ovde nema Đorđa... Nema Đorđa, tačno. Ali je i on u setu ovih fotografija. Jeste. Evo sad gledam kričkom oka da li su pustili, ali tu su fotografije baš sa ovog fotoshootinga, mogu da kažem. E, ovde sam ponosna na liniju. Ah, nećeš, Zorka, još danas. Još večeras, u stvari, da. Evo su fotografije, da. Da, jeste, Dode, znači, da. Pa to je tako, dakle, tako, radost, sreća. A sad imamo i Milicu. Sad je to i Milicu. I imamo i Milicu i Dantea. Jo, prelepo, predivno, predivno. Zaista, pa lepo sam rekla, velika porodica. Velika porodica. Ko je najzahtevniji, da tako kažem? Ko traži najviše pažnje? U kom smislu? Ko traži najviše pažnje? Pa ja. Ja sam neko ko uvek meri
krajičkom oka, da li su primetili to što sam ja spremila, da li im se to dopalo, da li su dovoljno hvalili. Jesu li danas? Šta god da je. Pa nisu stigli da hvale. Nisu stigli da hvale, ali po apetitu sam shvatila da je sve bilo dobro. 10. Lično sam napravila 2 torte. Da. Sa čim? Jedna je sa puslicom, a jedna je voćna sa jagodom. Nekako dođe kao krem, božanstvene. Prelepo. Da, yes. Moraću da probam jednom priliku. Kako može? Da ne, kako da ne. Sjajno. Da. Prelepo, evo danas je sve u ovom nekom raspoloženju, yes. Ali rekla sam u najavi i dotakla sam se toga, mi nekako krenemo uvek u ovoj emisiji od tog detinjstva o kom ste vi toliko puta do sada i pričali, ali ono što je meni interesantno je, i ono što hoću na samom početku da vas pitam, to što ste vi rođena Beograđanka. Je li vam to ikada zapravo značilo u životu? Pa ne znam da li mi je značilo, ali sam shvatila da nove generacije u poslednjih, mislim, 10 godina pričaju o tome da li je hendikep ili je prednost biti rođen u Beogradu. Ja sam se rodila tu. Da se nisam tu rodila, rodila bi se na nekom drugom mestu. Mislim da to nije ni prednost, niti je hendikep, ali volim što sam se rodila ovde. Mislim, rodila ovde. Ja sam se rodila u bolnici Narodnog fronta gde su se rodila i moja deca i moji unuci. Mm-hmm. I svi smo u istoj bolnici se rodili. Znači, to mi je nekako najveći ponos. Mm-hmm. Tako da smo se u toj bolnici, ono kad se setim, kad sam se i ja rodila, pa onda kad moja deca redom, pa sad moji unuci redom. Pa pretpostavljam da će i njihova deca da se rode tu. Tako. To mi je tako neka... To vam bude drago. Da, drago mi je. Da. Mm-hmm. I nekako teško detinjstvo, zaista, vrlo izazovno u svakom smislu te reči. Sa 2 godine, to je kada ste vi imali 2 godine, roditelji su vam se razveli, a vi najstarija ćerka, pritom jedina ćerka sa 3 brata. Mm-hmm. Vrlo izazova, mnogo je tu izazova bilo, zaista. Šta je bio najveći? Šta je bilo najteže zapravo u cijeloj situaciji? Ja ne znam koliko na današnji dan nekoga zanima, mislim... Kako sam ja detinjstvo imala i ja sam danas u nekom lepom raspoloženju i ne bih da se vratim. Pogotovo što je ovo Uskrs. Mm-hmm. Poslednja 2 Uskrsa nisu bila baš lepa u mom životu. To, jedan Uskrs nije ni u čijem životu bio lep, to je ovaj prošli, znači ova korona koja nas je tek uzela pod svoje, gde se nismo snašli, gde smo strahovali i od sebe i od drugih. I od okruženja, kako, šta i kako će. Zaista smo svi strahovali. A onda smo se, mislim, malo i adaptirali i navikli. Čini mi se da polako ulazimo u neke tokove života koji su drugačiji, ali se privikavamo. Mislim da smo mi narod koji se mnogo lakše privikne od nekih drugih i da nismo razmaženi. A onda prethodni Uskrs... bio je jako težak za mene zato što sam u jednoj godini izgubila i rođenog brata i kuma i bratanca i to je sve bilo, ali brat i kum su baš u vremenu kada je bio Uskrs. Tako da se ovaj današnji dan meni kao da sam nešto prvi put doživela. Znači, skoro nije bilo ono kucanje jajima, skoro nije bilo... Milica je čak rukom oko sve zgnječila jaja, zato što je, ona sad ima 2 godine i onda je njoj to prvi, ono, šokirana je. Mm-hmm. Toliko boja, toliko različitih jaja, a zna da kaže jaje. A sad je čudi što je to sad različito, a nije žuto ili ono, uglavnom, prirodna boja. Tako da mi je, ne bih se ja na tom detinjstvu danas zadržala. Mm-hmm. To je nešto što, čega i ne volite toliko da se sjećate. Ne, da mislim da današnji dan današnji je, dan. Da. I pogotovo što sam u toj nekoj prazničnoj euforiji. I u tom raspoloženju, da ostanemo. Mislim da ću se rasplakati ako krenemo da pričamo na tu temu. To nećemo. Da, nećemo. To svakako nećemo danas. Hoćemo da ostane taj osmeh i da nekako sve što je bilo ostavimo iza nas, a da se radujemo nekoj lepšoj budućnosti svakako. No, možemo onda da krenemo od karijere? Pa možemo. To je svakako uvek onako izvor lijepih dešavanja. Pa jeste za jednu devojčicu koja... Ja sam umela da kažem za sebe da sam ja, ako postoji taj neki američki san koji se uvek
za koji se uvek ljudi nekako zakače i kažu u film, ona je baš ona i iz snova nešto doživjela, je taj američki san. Uvek se u filmu, znate, ono, dođete nepoznati ili pričaju o karijerama njihovih poznatih ličnosti, sportista, glumaca, pevača. Po pravilu su, ja nisam čula ni jedno ime iz tog svetskog show biznisa, naročito američkog, da je došlo iz neke bogate sredine. Ej, za sebi bih to mogla da kažem, i to sam uvek govorila, da sam ja neko ko je došao iz totalnog siromaštva i onda je Bog rekao, da, ona ima taj talenat može mnogo što šta da promeni i u njenom životu i u životu njene porodice. I tako je to krenulo. Ja sam mislila da to tako treba da bude, da to, pa mislim, šta se znači, to je tako treba, tako je, se meni zalomilo. Točak sreće je stao baš na meni. I eto tako 46 godina. Ja sam u najavi zaokružila, rekla sam skoro 5 decenija. Pa, nekako mi lepo zvuči. Ne, znate, kad dođete u ove godine u kojima sam ja sada, svaka godina je vrlo bitna da je manje. A ne da, da je manje, a ne više da. Nikako. Ali, dobro, da, evo ja sad opet gledam, kažu mi kolege iz režije, da imamo te fotografije baš sa vaših početaka kada smo već tu. Ajde, da vidimo. Tako da ćemo ih ubrzo i videti. Onda bih voljela da malo i komentarišemo baš te slike. Jao. Evo, recimo. Jao, ovo je strašno. Zašto? Ovo su... znate, u to vreme, ovo je već mnogo kasnije, ali ona, vratite onu prethodnu fotografiju. Pa dobro, sad ćemo samo gledati fotografije. Nećemo, evo, komentarišemo svakako, evo, gledamo li ih, mislim da je ova poslednja u nizu, gledamo svakako i komentarišemo, ali hteli ste kod prve da se zadržite. Kod ove prve, da. Imate cvet tu, plavu senku. Ne, ja sam uvek volela. Nije kako plava, to me naplavili tamo u oni koji su omot... Aha, oni koji su štampali. Madama, kako je to bilo? Dobro. Stavam, ja sam izgledala kao da me Mate Parlo ono sreo na ulici. Pa strašno, ja sam bila očajna. Aha. Ovaj cvet je beo. Dobro, dakle, ovo je sve urađeno u nekom tada, da kažemo, Photoshop. Ma kakvom crnom Photoshopu? To je, obojeno. Pazite, prvo vas našminkao neko ko... To je pre 46 godina. Da. Znači, slalim se ja malo. Inače, iz PGP-a su nas slali onako kao za slikanje lične karte. Uh-huh. Idete, mislim, prosto vas odstrele 2-3 puta i kaže sledeći, jer grupno smo išli ti mladi pevači, među kojima sam bila i ja. Tako da, očajna sam bila. Što, ništa nije bilo što sam ja mogla da kontrolišem ili da kažem, stanite bre ljudi, da vidim kako to izgleda. Ma ne, cvak, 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 cvak i gotovo. Gotovo. I onda je zašao omot i ti vidiš, kažeš, Bože, koli je ovo, ovo je strašno. Ja tu imam samo 20 godina, a izgledam kao gospođa od jednog 40-ak. 20 godina. Potpuno drugačija kosa. Pa dobro. Očigledno. To je zaista bila moja prirodna boja kose i u to vreme su bile ove frizure moderne. Meni su napravili glavu kao da su, kao gnezdo za ptice, baš strašno. Meni uopšte ne izgleda toliko strašno, zaista. Pa nije, stvarno nije. Izgleda strašno. Fatalna crnka, mogu li tako da kažem? Ma kakva fatalna crnka? E dobro, ovde već kreće period kada ja već kontrolišem i držim nekako pod kontrolom ko će da me fotografiše i da li to valje ili ne valje. A i ovde vas vidimo sada, malo čas tu su i Miroslav Ilić, Dragana Mirković, Nada Topčagić. To je verovatno neka dodela nekih nagrada. Moram da vam prenesem jednu stvar. Mogu sad da otkrijem, jer nažalost nismo uspeli da ostvarimo to iznenađenje, ali bit će ih. Ova emisija po tome prepoznatljiva. Nada Topčagić mi je rekla da vam prenesem sledeće. Evo ja sad u emisiji ću da citiram. Kaže, reci u emisiji da je prenosim ja da smo Zorica i ja najbolje pevačice na Balkanu kada je reč o narodnoj muzici, ali, kaže, prvo Zorica, pa tek onda ja. Tako je rekla Nada Topčagić. Evo, pozdravi za nju. Trebalo je da bude deo ove emisije. Nažalost, nismo uspeli da to organizujemo, ali evo, njene reči, od reči do reči da vam prenesem. Šta vi kažete na to? Jel se slažete sa njom? Ja sam pre Nade malo počela i već sam bila nekog na koga je PGP računao kao na ime na koje se može računati, a Nada je jednu godinu ili dve posle mene.
počeli. I Nada je uvek tako bila, uvek vesela, uvek razdragana, uvek raspoložena. I srele smo se na jednom mestu u domu zdravlja. Ja sam bila na kontroli pred porođaj sa sinom, a ona je nekim drugim poslom bila i ona... Ja sam Nada Topčagić. Ja gledam u nju. Ali ja znam da tebi to ništa ne znači, ali moja pesma, ja pevam ono treba mi rame tvoje. I ja je pogledam i tako drago mi je. Ono, ja smo tu generacija i sve slatka je Nada. I duhovita i prosto ona drži pažnju na sebi. Kad je ona, to ona ti uvek ukrade kadar. Dobro što nije došla. Ovako ste vi u centru pažnje. Da, pa zamislite sad da dođe Nada i da mi uzme kadar. Ne ide. Dobro, dakle, dobro ispalo. Pa što ne ide, ne ide. Da. Ali evo, moram da se nadovežem, nekoliko puta pomenuli ste PGP. Da. Kada reč o PGP-u, vi ste zaista, ako ne i najtiražnija pevačica. Toliko ste svojih albuma izdali upravo za PGP. Da vam kažem, ja sam prodala 12 miliona za PGP do momenta dok su se tiraži računali, dok nije ona piraterija nastupila, pa onda više nije bilo te evidencije. Ja sam molila pirate da mi bar samo kažu koliko su prodali. Niko normalno, niko se nije javio. Tako da tu prestaje ne samo moja karijera kad su tiraži u pitanju, nego svih nas. I onda je tu bilo jedno veliko zatišje, jedan veliki vremenski period koji je prošao tako da si mogao da znaš samo ako su pesme tražene i slušane. Znači, kad ja zapevam na koncertu i krenem, oni znaju na pamet, znači da sam uspela. Ali sada su neka druga vremena, to su sada pregledi koji nisu garancija. Znate, ako prodate neku ploču sa pesmama u 300, 400, 500 hiljada primeraka, šanse nema da tu pesmu ne peva cela hala, ceo stadion, svi, da prosto zvižduću ulicom. Danas to 10, 20, 30 miliona, pa danas je praznik. Danas je praznik, neki na veselje. Kolega je malo veseo. Neka. Sve je u redu. Nego sam baš htela da se nadovežem, evo, lepo sam zapisala. Najveći uspeh, ispravite me ako grešim, sa pločama Ne daj da nas rastave, to je bila 74. godina, to je 550 Zorice hiljada primjera. 460 hiljada. 460? Da. Dobro, piše ovde... To je 460 ili 470 hiljada. Dobro. Došao je čovek pravi, 330. Dobro, ali to su singlice, znate, to se po 2-3 ploče godišnje su se izdavali. Vi sad snimite, pa za 3 meseca kažu radnici ili kaže rukovodstvo PGP-a, radnici hoće 13. platu. Ajde Zorica, ajde Miroslav, ajde Šaban, moraju da snime. I onda vi jednostavno snimate i ne pitate se da li to sad guši onu prethodnu pesmu. Nisu bilo to ta vreme, nije nas bilo mnogo. Danas je dnevno, ja mislim, da izlazi 50-ak pesama. Ja... Danas je ta instant kultura i prosto... Sve je danas. Sve brzo dođe, ali još brže nekako i prođe. Ali dobro, nema veze. Kad smo kod vas i kad pominjemo PGP, ne možemo da ne pomenemo nekako i javni servis i tu priču što vas toliko dugo nije bilo, 2 decenije, pa je bilo priča o tome da ste prošle godine ušli u neke pregovore, da ćete ponovo biti tamo. Možete nešto da nam otkrijete, da nam kažete, je li se dogodilo nešto, da kažem, presudno po pitanju cele te teme? Pa, znate... Neki ljudi nisu imali sluha i pustili su 20 godina da prođe da Miroljub i ja ne uđemo u RTS i da nemamo saradnju sa RTS-om i da... Pa to su neka... revanšizam neki, neke stvari koje prosto i nemaju opravdanje. Sada posle toliko godina, faktički 2 decenije prošlo... Jeste. Možda su i besmislene da se spominju. To su ljudi koji su u trenutku imali u zavrelu krvi, koji su mislili da najbolje da se sve to slomi je na Zorici Brunclik. Ali ako napravim paralelu društvenih mreža što se tiče pregleda i napravim paralelu da informacija na društvenoj mreži u sekundi ovako stigne, je li tako?
onda znači da pesma može da se plasira i tim putem i dođe do uha slušalaca i, ili ljudi koji te vole i koji žele da te slušaju i onda ti si opet napravio dobar posao. Znači da kad dođeš na koncert i kad zapevaš, oni znaju, a to je u stvari svrha svih izdavanja svih pesama. Ova postava trenutno ima zaista sluha i s obzirom da sam ja najavljivala 3-4 puta koncert 21. april, pa između još dva datuma do ovog 21. aprila gde je bilo godina posle, zaista smo imali jedan dobar i konstruktivan dogovor sa rukovodstvom RTS-a i svašta tu treba da se dogodi, ali eto, nažalost, sve se to sad prolongira i, jednostavno se odužilo, ali mislim da ćemo imati dobru saradnju, da ću ja izdati za njih trostruki CD, da će oni biti ljudi koji će stati za imena Zorice Brunslik kao nekada što je to. Vidim da ostaš na licu, dakle, drago vam i srećni. Pa jeste. Da vam kažem, ne treba biti zlo pamtilo. A pogotovo što kad kažete RTS, to nije RTS kriv, nego su krivi pojedinci koji imaju ime i prezime. Uh-huh. Evo sad upravo sad sam se vratila jednoj priči i hoću da je nekako osvežim, da podsjetim na nju. To je, kad pričamo o revanšizmu, nije samo RTS bio taj koji je stao nekako i rekao, ne, Zorica Brunclik i Miroljubar Anđelović Kemiš su stajali kao persone non grate koji su bili potrebni tu da se nađu i da ulaze. Reč je o Jugoslavenskom dramskom pozorištu. Ja ne znam koliko ste imali godina kad se ono zapalilo i kada je izgorelo, ali malo, to je pre... Malo sam. Da, da. Ja sam zaista neko ko voli da ide u pozorište i često sam odlazila. I Miroljub i ja, ili deca i ja. I prosto da od tada nisam ni otišla, jer toliko sam bila ogorčena. Kada je izgorelo Jugoslovensko dramsko pozorište i kada je velikan glumišta Ljuba Tadić izašao i prosto apelovao da treba svako ko voli pozorište da se odazove nekoj pomoći, nekoj donaciji, kako god to bilo, da bi se što pre to obnovilo i da bi se ponovo zaživalo to pozorište. Ja sam se dogovorila tada sa direktorom PGP-a da prebace, da, a u međuvremenu, znači od tog apelovanja za donacije i za pomoć obnove Jugoslovenskog dramskog je bilo i to da u zavisnosti od donacije bit će stolica koja će imati pločicu sa imenom donatora i verovatno tokom godine predstave dobit ćeš repertoar i predstave koje želiš da vidiš, premijere, ti ćeš verovatno da se najaviš. Ne verujem da je ta stolica prazna, pa sad, jer svakako jedan na repertoaru je nešto što se 10, 15 puta, 20, 100 puta izvodi, ne može stolica da bude prazna. Ne, nisam ni ja, samo donator. To sam umeđu vremenu saznala kada je moja uplata već došla u Jugoslovensko dramsko pozorište. Naime, radilo se o 10.000 maraka. Da, to je dokumenat, to nije nešto što ja sada kažem. Znači, PGP je prebacio na račun Jugoslovenskog dramskog pozorišta i mi smo napravili konferenciju za štampu u... Je li Press Center se zove, tako? Tako je, Media Center. Da, nekada kako je to bilo. Uh-huh. I Jovan Ćirilov je bio upravnik tada pozorišta. Došlo je mnogo, mnogo medija, mnogo novinara i ja sam njemu predala taj peti primerak. I onda su prošle godine, vlast se promenila, upravnik je u tom trenutku kada se otvaralo Jugoslovensko dramsko pozorište, obnovljeno, bio Branko Cvejić. Ja nisam dobila poziv ni za
otvaranje tog Jugoslovenskog dramskog pozorišta, a ne znam ni da li, ako nisam dobila, znači ja nisam neko ko je tako neprimetan, verovatno ne postoji ni ta pločica na toj stolici, a za sve ove godine nikada niko nije rekao, ej, ajde ispravimo onu nepravdu prema Zorici. Ajmo da je pozovemo da dođe, da je pitamo kako si? Ili tako nešto. Nikada se nije dogodilo. Nikada, niko. I sada nešto mi je došlo da tu nepravdu ja sama ispravim. I? Pa ne znam. Neko će se verovatno od novinara zainteresovati, pa će otići u Jugoslovensko dramsko pozorište i reći, ej, mora da postoji trag. Ona ima peti primjerak, je dala. To smo slikali, to se videlo. Vi ste dobili te pare. Ako kojim slučajem nisu završile tamo gde su trebale, pa i to treba da se sazna. A ona treba da ima pločicu. Da li ima? Što je niste zvali? Nije važno. Zovite je sada. Mm-hmm. Eto. To bio... Može li se reći onda da očekujete možda u budućnosti taj poziv? Pa ja mislim da će se neko od novinara zainteresovati i otići tamo. Znate, mislim, meni je stvarno, nije mi glupo, ali nisam sve ove godine uradila to i sad, znate, ono da zakucam ja sad na vrate i kažem, e, dobar dan, da vam kažem. Ja sam donator taj i taj, tada je neko rekao to i to. Da li to sada znači da to je puj pike ne važi, nego je... Šta se desilo u tom trenutku kada je to nije prošlo 20 godina pa se ono završilo, nego se relativno brzo završilo. A onda postoji još jedan primer. Ja sam se rodila, rekla sam vam, u Narodnog fronta, moje deca, moji unuci, i nekako smo Miroljub i ja na jednom događaju mi lično doprinjeli 3 inkubatora. Znači, lično smo mi kupili 3 inkubatora i ta 3 inkubatora, jedan je otišao na Institut za majku i dete, jedan u Kragujevac, u porodilište i jedan u Narodnog fronta. I tu je takođe bila pločica na tom inkubatoru, međutim, neko je to skinuo kad se vlast promenila, jer je ta pločica svrbela, smetala. Ali pošto nije poenta u pločici, poenta je u tome da je to imalo svrhu da se neki životi spasu, ja se sećam konkretnog primera. Meni je nekoliko godina posle toga prišla jedna gospođa i rekla, ja sam baka, Srećkova baka. Ja sam je pogledala onako, zato što u trenutku nisam se setila, a ona je rekla, mi smo dobili 3 i zahvaljujući vašem inkubatoru, naš unuk je preživeo, jer su valjda odneli na institut drugo dete ili je jedno imalo slobodno. Uglavnom, Srećko je bio viška, mislim, uslovno rečeno. I mene su zvala me babica moja, koja je bila, prisustvovala tom porođaju i rekla da me poznaje. Kaže, eto, pita je kako bi se on zvao. Dakle, kako bi moglo dete da se zove nego Srećko, da bude inkubator postavljen, da je upravo to inkubator koji smo mi poklonili Narodnom frontu. Nikada niko nije tu rekao. Iako su moje su se deca posle porađala tu, nikada niko od rukovodstva nije rekao vratit ćemo tu pločicu. Mm-hmm. Ali inkubator stoji. To je najvažnije. To je najbitnije, da. Upravo tako. Da. Rekla bih da ste neko koga boli nepravda. I da pa volite jesam, da stvari jesam, budu jesam. Onako... Pa, ako da se istara na čistac. Ne, ako ne boli. Ajde, recite mi ko ne boli. Uh-huh. Vas ne boli nepravda. Najviše na svetu. Na svetu, jel da? Zašto je to sad prosto iscurelo iz mene? Zašto je to sada i zašto? To je, zapravo, čitate mi misli, to je bilo sledeće pitanje. Šta je došlo do toga da baš sada evo to ovako kažete? Pa vi ste me pitali oko RTS-a, da je tu došlo do nekog, do saradnje, ne može da bude do pomirenja, ja te ljude prvi put sam videla. Znači, nisu oni krivi za taj neki revanšizam tih nekih... Od pre 20 godina. Su, tako je. Tako. E, onda, sada, možda je sada postava rukovodeća postava u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, možda je ona sada toliko fair, pa će reći, mi za ovo nismo znali. Pa će čuti. Pa će nekoj glumaca reći, pa nije to nije u redu, stvarno nije u redu. Tako da, eto. A se nadate takvim reakcijama? Pa,
Nadam se. Uh-huh. Nadam se. Ja verujem da će oni gledati ovu emisiju ili ne, da, na neki da će način, gledati, ali da će na neki način ovo doći do njih. S obzirom da smo u kući koja se bavi, koja ima štampano glasilo, ne verujem da će ovo ostati neprimećeno. Upravo to, na neki način će ovo doći do njih. Zato sam ovo ekskluzivno rekla ovde. Hvala vam na ekskluzivi, apsolutno. Ovo sad što ste ispričali, nismo imali priliku do sada da čujemo. Pa ja sam ćutala misleći, znate, ono dobro dela ne trebate da kažete, ali onda... Nešto, onda ispada nešto, hvale, mislim... vidi hvale, hvali se sada. Pa ja sam šta u tom trenutku, na takve komentare? Zašto sam ja u tom trenutku zakazala bila konferenciju za štampu? Misleći, ja sam uvek bila neko ko misli ako svojim primjerom ti ćeš sada to da utičeš da i druge kolege moje ili drugi ljudi da potpomognu da se to pozorište što preobnovi. A ne zato što sam želela da, ono, ja sam dovoljno ostvareno ime da bih sebi sada nešto kao digla rep time što ću reći. Ili da bih digla rep time što ću reći ja idem u pozorište. Pa videli me oni tamo gde sam bila na predstavama, tako da ako bih htela da nešto kažem na tu temu. Ne, to je jednostavno, bila su takva vremena. Nadam se da ne živimo u takvim vremenima sada. Nadamo se svakako boljim. Da. Apsolutno. Nakon ovakve ekskluzive, ja ću malo da vas vratim unazad. U 1982. godinu i Žikinu dinastiju i tu čuvenu zlatnu haljinu koju ste tada nosili, je li Paco Rabanne? Jeste, Paco Rabanne. Paco Rabanne. Lično mi je poklonio. Lično vam je poklonio. Lično mnogi to poklonio. Ne znaju zapravo. Da pa on je imao reviju u Beogradu i moja prijateljica je prijateljica... Moja prijateljica je prijateljica Paco Rabanna. I to je ta kolekcija njegova čuvena tih haljina koje su kao od pločica. I ja sam uvek nekako izazivala pažnju svojom pojavom, svojom tom glamuroznom grivom od kose. Uvek sam imala tako, zato što sam lavu podznaku. I ja sam bila na toj rejvi i ona je rekla da sam ja, posle toga smo normalno na tom koktelu bili, gde je ona rekla da sam ja neko ko nešto znači u muzici u ovom zemlji. Tada je bila ona velika Jugoslavija. I on je jednostavno rekao, neka gospođa izabere ako je se nešto dopada. I ja sam uzela onu haljinu. I u to vreme je baš nešto zlatno i bilo moderno. I... normalno, gde bih ja to mogla da ponesem nego u filmu. A to ne da ne ide u onaj ambijent, ali ko je pitao to da li ide ili ne ide, da te Paco Rabanne je to. Paco Rabanne i ja tebe da, nema. Ja tebe nema. 6 minuta i 10 sekundi. Ja sam tu pesmu odabrala zato što sam trebala da zauzme mesto u značajnu filmu. Nerviraju me priče kada kažu... Koje? Da... Glumila sam u filmu. Ma šta sam glumila? Ja sam otpevala, ja sam samo deo filma tako što sam svoju muzičku numeru otpevala kao i većina nas koji smo u tim filmovima i normalno je da su nas u filmove dovodili i uzimali da pevamo pesme zato da bismo podigli gledanost u tom trenutku tog filma. Tako je, pa sve tada velike jugoslovenske zvezde. Pa sve dan danas se to isto radi. Ali ja nisam glumila u tom filmu, niti ostala dva. Ja sam samo pevala. I nakon svega ovoga i dalje se priča i naravno i ovoj pesmi i o vama tada i kako ste izgledali i o toj haljini. Čak je bilo komentara tada da je haljina kič. Kako sada gledate na to? Ha, znate šta? Ne znam ko je... Da, Sveta Vuković, jedan legendarni voditelj, je rekao svojevremeno kada Francuz sedne za sto, beli damast, pa bude čaša sa postoljem, pa bude belo vino ili tako je, uzme sa dva prsta. Onaj, to je umetnost. A kada sedne naš čovek za kariran stolnjak, astali kariran stolnjak, sifon i litra belog, kažu to je kič. Aha. Ne, to je život. Samo zavisi gde se nađeš. Mm-hmm. E ja sad kažem, jedino što haljina nije kič, jer je
neko svetski priznat i ja imam savršenu liniju pa da mi kažu nije mogu. Jedino što ambijent i haljina ne idu, to priznajem. Ali, je, ali nema veze, ali ja nisam imala se... drugu priliku gde ću da je obučujem. Moralo je da bude tu. A i sad zamislite koliko godina ima, koliko je decenija prošlo toga. Jeste, pa evo, ovo je 1982. Ako Boga to mi... saberemo, to je skoro 40 godina, jel tako? Jest. Pazite, 40 godina dan danas, kad god su neki praznici, stalno se reprizira. Meni mi neprijatno, što bi rekla moja jedna komšinica. Meni mi bre neprijatno što stalno reprizira taj film. Ali i lepo nema... je kada vidimo. Ljudi uvek to gledaju. Koliko god puta da su videli do sada, ljudi ponovo upale i pogledaju. A znate, ja kad sam išla da pogledam film, i sad nemam pojma gde su oni stavili po scenariju. Ja sam išla, snimila ovu svoju scenu sa Gidrom i sa Markom u toj, tom restoranu Rad. I ja pojma, više to je za mene, to bilo završeno. Znači, to dok je se završilo, pa dok je bila montaža i sve. I ja sam otišla u Smederevo. Moja mama živjela u Smederevu. Ja sam otišla tamo kao neće me prepoznati. Sada sam nekada imala... U stvari imam bisere. Bisere, da. I otišla sam da gledam. I sad toliko se onaj film odmiče, toliko je interesantno. Znači, na kraju, kada treba da bude stvarno razrešenje svih njihovih problema, oni mene stavili. I kaže, Bože, jao, 6 minuta, ko će da sačeka, kako će da se završi? Samo sam sebi smetala da vidim kraj filmu. Ali ja sam hipnotisana ovim izgledom zaista i vama. Kako ste ovde i vitki. I kako sam mršava, da. Da. E, mladost. Mladost, da, pa dobro. Da, da. Sa vašim fanovima sam pričala i morala sam da postavim ovo pitanje u emisiji. A tiče se pesme Čuješ li me, majko Jovanova? Kažu da ni u jednoj našoj domaćoj pesmi nema toliko kletvi kao u ovoj pesmi. Evo, ja ću da, možda ti vi da otpevate, ali evo, ja mogu da kažem kako to ide. Kaže, hej, čuješ li me, majko Jovanova, kako kunem tvog jedinca sina? Hej, do ponoći, da mi sreća nije od ponoći, da ga Bog ubije. Pa zamislite koliko je zagorčio život. Pa jest. Pa 100%. Jel vam bilo teško da to otpevate tamo? Ma nisam razmišljala. Jel ste gledali to na taj način? Ne, nisam to doživljavala na taj način. Ja sam, to je jedna od zahtevnijih mojih pesama. I zaista sam htela, a inače sam je naučila od Šabana Šaulića, da, zato što je on časkom snimiš ploču. U ovo vreme se pevalo od početka do kraja. I tako ja sad, ušla sam u studio da pevam i pevam jadna, pevam, jednom, dva put, Miljević kaže, ne valja. Ajde iz početka. I meni su već suze krenule, mislim, vidim da je to nekih 10. i 15. put. Ja kažem, dobro, molim te. Ajde, samo mi reci gde ne pevam dobro? Šta da ispravim? Šta da ispravim? Kaže, prva strofa ne valja. Jao, kao bik sam izgledala, odavde mi je sevala vatra. I onda sve iz početka do kraja. Pa ne iz početka, to je prva strofa, a ja 3 strofe pevam. Jasno. A on kaže, ali da naučiš dobru pesmu. Tako da je ta pesma, ovako, kad se setim koliko sam je puta otpevala i njega kao perfekcionistu, mora sve da bude pod konac. Mora da bude. Nemam nikakva privilegija. Ali dobro, baš mi je interesantno i lepo što kažete da je Šaban baš voleo tu pesmu i da je voleo i onda je peva, a i da mu je vi otpevat. Od njega sam i čula, da. I on kaže, kuma, samo ti možeš ovo da otpevaš. Tako da sam ja nekog Jovana klela. Proklela, Boga mi, za sve pare, što se kaže. Ne možemo da se ne dotaknemo toga koliko ste unikatni po tom vašem imidžu, ali ja bih voljela da pogledamo jedan snimak koji kruži mrežama, možda je došao i do vas. Kako ste vi to nekada govorili o tome kako pevači, kako generalno scenski umetnici treba da izgledaju? Možemo da pogledamo to? Možemo. Šta to još ja nisam videla? Ja lično mislim da je izgled vrlo važan i da je uporedo s muzikom vrlo bitan, mislim, odnosno ta pojava koja ide sa pesmom je vrlo važna. Naime, prva ta selekcija, znači ako neko sluša muziku i ako se neko nekom prezentira, prvo se prezentira muzikom, znači vizualan izgled niko ne zna, odnosno ne zna kako ta ličnost izgleda. E sada već kad se to sastavi u jedini, kada se ta ličnost i pojavi, onda ljudi već imaju neku sliku, zamišljaju da vide nešto što je lepo. Ne mislim samo na fizički izgled, nego jednostavno jednu pojavu elegantnu, doteranu, sređenu.
Slažete li se sa Zoricom Brunclik iz mlađeg dana? Da, mlada. Mlada, pa sad hoću da ostavim utisak, da budem pametna. Kako ste odmereni ovde, daleko od toga, da niste i sada, nego sada ste prosto otvoreni, iskreni, transparentni. Pa znate šta, ono sam se bojala da ne kažu... merila sam svaku svoju reč. Je li tako? Znači, da, da. Pogotovo što moja branša, pevačice, koje pevaju narodnu muziku, ni dan danas nisu uspele da se izbore za tako kolektivno priznanje da smo neko koga treba uvažavati i poštovati. Okej. Mislim da svako sam sebe, što sam ja rekla, prezentira. Pa ima, dosta ima do nas, ali mislim ja se tu ne prepoznajem i ne pronalazim, ali se generalno zalažem za svoju branšu. Tako da sam tada tek vodila računa, ja pevam narodnu muziku, zamislite što sam rekla, sam iz Beograda. Nisam smela da kažem. Gde si rođena? To ne ide nikako. Beograd i narodna muzika, to nikako ne ide. To. Tako da nisam taj Beograd spominjala, a narodnu muziku sam uvek volela i volim i dan danas i mislim da bi u svim takmičenjima sada bilo obavezno uvesti da svako mora da otpeva jednu našu tradicionalnu, izvornu pesmu, jer mi nismo tikva bez korena i nismo nastali poslednjih 20-30 godina kad je muzika u pitanju. Nema veze, ne mora da vole, ali... Da. Ne moraju da vole, ali da nauče da znaju nešto o svojim korenima muzičkim. I mislite da se upravo na takvoj muzici može i proceniti da li je neko dobar pevač? Dobro, ne mora. Ili manje više. Koji smo, kad se prihvatimo tako nekog zadatka, osetite vi taj talenat u tom, tu posebnost u glasu nekoga. Ali evo kada smo kod posebnosti, kod vas je to od glasa do imidža. Apsolutno. Ali evo kad smo kod imidža i na ovoj fotografiji vidi se. To je ta jedinstvenost. A ima još jedna upravo isto iz nekog muzičkog takmičenja gde nosite ono cveće na glavi. O tome se tada pričalo samo tako. Kada ste bili u onom muzičkom takmičenju, isto nosili ste baš to cveće na glavi. A imala sam kapu. Pa ne znam šta je bilo, da, ali je svakako je... Da, kao šubara bila od sveta. Tako bilo urađeno, da, kao šubara? Da, da. Aha. Da. I vrlo je, evo mislim da ćemo sada i vidjeti, da sačekamo pa da onda komentarišemo. To je to, na to sam mislila. Dakle, to je urađeno kao šubara? Da. I samo se stavi na glavu i, da, i to je to. Da, odakle ovakve ideje, odakle uopšte, ko je vas inspirisao da budete Zorica Brunclik kakvu mi danas poznajemo i kakvu publika voli? Pa kad dođete u jedan stadion, ne možete da radite šta hoćete. Aha, dakle, znate to ono kako kažu, dok gradite karijeru... Pazite. Ne, vi slušate, pa slušate ovoga, ovaj kaže ovo, a onda onaj drugi kaže ne to. I nikad niste po volji nikome. Svima, onda ću reći. Nego ste nekome po volji, a drugima niste. A onda sam ja kroz sve te decenije postojanja na estradi shvatila da je posebnost brand. Evo, kako bih ja to mogla da budem posebna? Jesam ja po boji glasa posebna. Ni dan danas nema nekoga ko će reći vidi, ona peva kao Zorica Brunclik. To je neka boja koja, tako je Bog rekao, i nema tu sličnosti. Ima dobrih, kvalitetnih pevačica. Bez daljnjeg. Ali ja govorim o tome da liči na mene, da se prosto zbuniš kada na radiju čuješ, pa da kažeš, aha, ma da li je ovo Zorica? Ma nije, ovo je... Znači, nema. Još se to nije rodilo. Da li je to bila moja prednost ili nije, da li jeste, ne razmišljam. Ali svejedno umore se ljudi samo od pevanja. E sad, da vam kažem, ja nikad nisam mogla gola da se skidam. Nikad nisam slovila za neku ribu do bola. Pa da kaže, zato ono, sad ću ja da se, ono, pa ću da... Moram da vas ispravim. Imamo fotografije koje dokazuju da ste bili, mogu da vas citiram, riba do bola. Ne, ja sam posle 60. postala riba do bola. Da. Zaista? I, da, ja sam jedna od najzgodnijih baba riba. Da. Nije to ništa smešno. Nije smešno, da, nego mi je duhovito, pa se zato smijem. Da man posla da je smešno. Evo ga. Ja, šta je tu... Za početak ova kosa koja je tako kao griva, lavovska, ta boja. A ovo je početak prelaska iz crnog u...
Početak prelaska. Poslednja mi je omiljena. Evo sa, e? Da. A ovo? Zorice? Pa ja, pošto sam neko ko je jedno 30 godina baš, baš intenzivno trenirala, pa sam onda počela da se vadim kako ovo mi fali, pa mi ono treba, pa mi ovo smeta, pa nije mi danas dan, pa mi nije nedelja, pa godina mi nije. A onda su se i razne stvari događale u tom mom životu. Onda sam htjela da pokažem koliko sam ja dobra u tome. Znate, da ja sam do skoro, pa ja nisam baš nešto sprobala, ali do skoro sam mogla stavim nogu iza glave. Do skoro? Pa da, sad sam blizu glave. Tako da, sam htjela to da pokažem. A u stvari uvijek sam dovoljno luda bila da budem drugačija. Znači, ja sam tu u tom kostimu za trening koji je jednostavno poslužio kao inspiracija. Što ne bi bilo drugačije? Pa ja sam imala situaciju da imam u haljini sam prednja strana, imam kiku kao sada. Dobro. A onda okrenu stranu. Prvo, mi smo je u izlog stavili tu drugu stranu, gde sam ja imala gola leđa, vrlo pristojna, ali jedna lepa gola negovana leđa i kiku sa velikim cvetom. A onda su ljudi brzo okretali, misleći da je i napred gola. Ali su se prevarili. Napred je bila haljina. A odakle ja sve ovo? Pa da vam kažem, Zlata moja, koja je inače po struci dizajner, pa se umeđu vremenu doškolovala da bude i šminker i stilista i sve, nekako smo seli i rekli, čekaj bre mama, ti si toliko, sad imaš, znači već jednu godinu si prošla to takmičenje, pa sada imaš drugu godinu, moramo nešto da napravimo da ti sada budeš drugačija, zato što 48 emisija ima jedno takmičenje tokom godine. I sad, možete vi da obučete šta hoćete. Ma, i belo, i žuto, i plavo, i kragna, i čamac, i sve to, ništa. Mm-hmm. Ništa. I onda smo razmišljali, kaže, ma, ti voliš cveće. I naočare i cveće. I to je prosto postao brand. Znači, ja kad se samo setim svog koncerta u areni, pa kad sam pogledala onaj fan pit i kad sam pogledala, pa to je... Znači, ljudi su takav posao napravili. Perike su bile pink, pa onda i naočare, i šeširi, i kape. Sve to bilo sa cvećem i zaista bilo spektakularno. Zadržite misao, jer doći ćemo i do toga. Spremili smo vam, Zorice, jedno baš onako posebno iznenađenje, a bit će i specijalan gost u studiju. Ali prvo moramo na reklame, pa se onda vraćamo. Tako da bit će još mnogo toga radosnog, baš kako i dolikuje ovom danu i prazniku. Sledi iznenađenje jedno za vas. Prvo u nizu, reč je upravo o jednom mlađem kolegi koji vas izuzetno voli i poštuje. Ovo je poruka od njega. Ubile me, ubile, tvoje oči zelene, a dušu mi popile, tvoje usne neverne. Hristos Vaskrs svim vašim gledalcima i vama u studiju. Jedan veliki pozdrav, poseban za teta Zoricu. Želio bih još jednom ovom prilikom da se zahvalim što sam zajedno sa mojom ekipom bio dio predivnih koncerata u Areni u Beogradu i u Zetri u Sarajevu, u mom rodnom gradu. To je bilo onako neprocjenjivo iskustvo, jedno fenomenalno druženje gdje sam se ja zaista uvjerio kakav je Zorica profesionalac, kakav je zaista pjevač, kakav je čovjek i... To mi je onako bio još jedan dokaz da zaista kvalitet mora da postoji da bi nešto trajalo i trajalo. Prema tome, hvala joj na ovim predivnim pjesmama, hvala Zoko na svemu zaista što si nam dala svih ovih godina svojim glasom, svojom pjesmom, zajedno sa svojim suprugom Kemišom koji je fenomenalan muzičar i hvala vam što postojite i ja vjerujem da ćete postojati još dugo, dugo. Volim vas i pozdravljam. Jo, dušico moja. Jo, oni su božanstveni.
zamišljeno je bilo sad za ovaj koncert koji je trebalo da obeleži 45 godina rada, 45 dana odbrojavanje do koncerta. I onda su svi koje smo pozvali, a mnogo njih se, svi su se u stvari odazvali, ali su neki samo emitovani. Zašto? A, znači, ovako su se obratili i pevali su neku moju pesmu. I onda smo mi puštali i čestitali su mi, neki su rekli čestitamo 45 godina rada, tako da su... I Nemanja Stevanović, Ilda Šaulić, svima se vi, mnogi. I to smo puštali i onda smo prestali jer je koncert otkazan, jer je korona uzela svoje i tako da ćemo, nadam se, sve to čuvamo i onda ćemo to sve da ponovimo. Kad? Ide. Kad? To je glavno pitanje. Svi se pitaju, pa kad će taj koncert? Kad će koncert? Pa moram ja da pitam kad. Pa kako? Ali znam da ne možemo da znamo. Ja se uopšte nadate nekom datumu, hajde da tako kažem. Ja se nadate nekom datumu? Ja, slušajući i struku i slušajući ljude kojima treba verovati, znači moramo se svi vakcinisati. Uh-huh. Kažu da je to jedini način da se vratimo nekom pređašnjem životu. Uh-huh. Ja ne mogu sada da kažem normalno, jer bi ispalo nenormalno nešto. Tako da ja apelujem, vakcinišete se da bismo mogli da idemo i na koncerte i u pozorišta i da idemo na utakmice i da idemo u restorane. Svuda. I ono što je najvažnije da se grlimo. Tako je, da se grlimo. Jeste. A do tada, do tog koncerta, prisjetit ćemo se 2014. godine i koncerte u Areni i upravo svega toga što ste sada i opisivali. Toliko vaših kolega je bilo i u publici. Da, toliko da. Kolega je bilo na bini. Kada gledate te snimke ponekad, tako je, kako se osjećate? Verovatno ja mislim da je nebo sa zvezdama palo u Arenu. Da ni jedna zvezda nije postojala nigde. Sve su zvezde bile u Areni. Neke na bini, neke u publici i to je stvarno jedan događaj koji, pa ja ne znam kako da vam kažem, te večeri su anđeli bili na mojoj strani. Oni su držali moja ramena i tapšali mi, rekli, Zorka, to je super, odlično je. Miroljub koji je smislio ceo taj scenario kako će biti? Ja, možemo malo i da uživamo, da. Naravno. Slobodno zastanite. Kako da im kažem, volim te. Ako si krajenje. A pritom sam ja bila bolesna. Lažem sebe da mogu bez tebe. Morala sam i ja malo onako, rukice gore i tako dalje. Evo, šta vas zanima? Malo čas smo videli ovaj trenutak. Evo, vidite da se pripremam, da pitam, šalim se. Bilo je zanimljivo, zaista. Pričala sam toliko o tom trenutku kada je gospodin Kemiš izveo Vesnu Zmijanac na binu i kada ste vas dve stale jedna do druge. Ono što ja hoću da pitam, i dalje se potkrade po neki naslov. Kažu, dve ljute rivalke, pa dve nekadašnje suparnice. Kako vi to komentarišete? Kako reagujete na te naslove kojih i dan danas ima? Pa niste vi dobro. Imate vi neki strah da pitate onako kako vas interesuje u stvari? Ma nije. Ja samo to hoću tako da... Niti smo mi rivalke, niti smo suparnice. Uh-huh. Zato što je to priča koja, ne mogu da verujem da je toliko intrigantna i posle 37-8 godina. Znači, ta priča je pratila mene kroz
sve te godine i poslovno i privatno i ne postoji neki značajni intervju da nije bilo pitanje, pa evo i sada, posle toliko decenija, vi me pitate. A što je to da li sam ja uzela muža Vesni Zmijanac? Mi nismo mogle, ja nisam mogla, ajde da kažem, ja sam, ona je mudro ćutala jer je shvatila u jednom trenutku i jednom vremenskom periodu da to njoj donosi neki benefit. Da je dobro biti žrtva. E onda je to njoj dosadilo, mislim, normalno, i onda smo pokušale na razne načine da kažemo, ma nije, bre, ljudi, šta vam je, nisam ja uzela muža, nisam... Mi smo čak išli toliko daleko, sam rekao, molim, daj se sastanemo da ti ga vratim javno, da pa on posle da, kao da se ne pita, kao da on neko ko nije ništa pita, nego ja ga uzela i sad ću ga doneti i vratiti njoj. Šta u stvari hoću da kažem? Sve te decenije mi nismo uspele da ta priča prestane. Pa smo onda mislili, ja sam otišla sa Miroljubom na njenu promociju knjige koju je ona napisala Kad zamirišu Jorgovani, autobiografska knjiga. Ako se jedan tako strašan događaj dogodi u životu jedne žene, da ti neka druga žena preotme muža, to mora da ima značajni deo u knjizi, je li tako? Nas dvoje smo došli na tu promociju njene knjige da ne bi bilo jedno slovo u toj knjizi o tome. Ja, zato što to nije istina. E onda sam razmišljala da bi možda bilo dobro da ona bude gost i da stavimo tačku time što će se ona pojaviti sa mnom zajedno na sceni, time što će je Miroljub izvesti, jer takav je dogovor. On je toliko vodio računa, to je toliko izvođača. Znate, samo je trebao neko da zakaže i da ne bude na vreme, jer ide strofa za strofom. Oni izlaze i samo je trebalo neko da zakaže i da se sve poremeti, da koncentracija padne i meni, i orkestru, i njemu. I on je stvarno vodio računa. Tako da smo u jednom trenutku shvatili da on treba u stvari Vesnu pod ruku da izvede, kao što i ostale koleginice izvele. Međutim, nismo se oprale. Evo, prošlo je toliko godina, ponovo pitaju da li jesmo ili nismo. Evo, kao ja sad. Ali ima jedna interesantna priča na jednoj od proba pred sam koncert. Vesna je došla i njoj je bilo dosadno, nije htjela da ide kući. Ja sam pevala tamo sa orkestrom. Miroljub je sedeo s njom tu gde je bilo predviđeno da se osveži orkestar i od pevača ko dođe. I ona je zasela i sedela s njim. Ja sam završila pevanje, ceo koncert sam prošla i sad onako mokra, iscrpljena od tolikog pevanja. Sela sam i slušam njih dvoje koji pričaju, njima super, oni meze, pijucka i ovo. I ono, ja gledam. Ma nemaju namere da idu kući, ni on ni ona. Ja kažem jednom trenutku, tata, vidi, molim te, izaberi ženu s kojom ćeš da ideš i ja imam, ja ne mogu više da sedim. Tako, znači, evo, ako i ova emisija nešto znači, današnji praznik, ne, oni su se razveli mnogo pre mene, Miroljub radio moj album, to je bila prva naša saradnja, ja sam se razvela i mi smo se tek, ono, nešto sledeće godine na koncertu u Parizu, pred moj koncert, 20 godina rada u Sava centru, gde je njegov orkestar svirao i orkestar Branimira Đokića i logično je bilo da tada kad počneš saradnju sa nekim, onda ako se ima negde neki koncert, a tada se... To su bila srećna vremena kad po 6-7 meseci unapred si znao gde ideš. Jedan od datuma je bio koncert u Parizu, biranje Miss Diaspore i onda sam... Ja sa najstarijom čerkom otišla na taj koncert i ona je primetila da Miroljub gleda u mene drugačije. A Miroljub u stvari uopšte nije gledao u mene drugačije nego u tom trenutku. Ja sam, pošto sam bila sveža razvedena, ja sam bila meta muškaraca, aha, s kim li će ona biti. Tako da, jedna priča koju je jedna moja prijateljica rekla, da. Slušaj zete Miroljubu, kada on nije hteo da bude zet. Nije razmišljao, stvarno, ne da nije hteo. Znaš šta, u Zokin mikser koji je ušao, on je iz njega izašao samo ako je ona isključila dugme ili ako je nestala struja. Hoću reći da on nije imao namere da se ženi i da ostane sa mnom. Ja sam trebala da budem, eto, neka njegova avantura koja traje 37 godina.
I svaka čast, nedavno ste proslavili godišnjicu braka. Da, pa, čestitam. Mi sad svaki dan slavimo godišnjice. Prelepo. Da. Prelepo, zaista. Pričat ćemo i o tome. Nestrpljiva sam i želim da vam odmah pokažem to iznenađenje. Kako smo saznali, životni san Zorice Brunclik je da upozna Andriju Miloševića. Izuzetno sam počastvovan. Ipak je Zorica Brunclik je legenda naše muzike i mnogi njene pesme pevamo po kafanama, to sigurno. Tako da baš sam počastvovan. Eto. Pa koju pesmu od Zorice Andrija najviše voli? Pa razne njene pesme. Posebno, ja uvek govorim kad ona peva da ima, pošto ona ima izuzetno visok glas i moćan glas, posebno kad slušaš one njene ranije hitove koje su svirane onako u onom jednom momentu kada je Jugoslavia 80-ih, posle 80-ih, pa ovamo na 90-ih godina imala stvarno jednu strašnu muzičku scenu, onda ja volim to da slušam taj arhaični prizvuk. Glumac kaže da prizvuk pesama Zorice Brunclik ima katarzično dejstvo. A pa kao i kod mnogih drugih nekih pevača koji su isto legende, uvek naravno svi ljudi ustaju sa stolica i igraju. Što je suštinski i poenta dobre muzike, pesme, to su pesme uglavnom koje nas diraju, koje nas teraju na veselje, pa čak i ako su tužne. Ima ta jedna sjajna stvar kod nas u našoj muzici, a takođe i u našoj drami ili u pozorištu, naše komedije su uglavnom crne komedije. Naše pesme koje su tužne, pesme nas teraju na veselje. Mi smo svi malo je kod nas to vrlo specifično i čudno na koji način se mi borimo s tugom. Tako da, znaš ono kad čuješ Tomu Zdravkovića, ne znam, onda ljudi uglavnom nasećali se sanja, a u stvari on peva o tome kako ga ostavila i što ga nikad nije ni pogledala. Šta Andrija ceni kod Zoki? Pre svega talenat. Uvek kod umetnika ceniti talenat. Talenat pre svega, glaščinu, ozbiljnu. I ono što je ostavila u svojoj karijeri, dakle, to je mnogo hitova. To je kao, kažem vam, o čitavoj toj plejadi sjajnih pevača i o Zorici Brunclik i o Lepoj Breni ili o Džeju, ne znam, nija vi imate, i o ljudima koji su pisali te pesme i tu muziku, da ne zaboravimo. Vi morate da ih gledate sa jednim poštovanjem dubokim, bar ja tako gledam i osjećam prema njima i prema Zorici. Zašto stalno pominjam i ove druge? Zato upravo što želim da ljudi, posebno i mlađi ljudi, shvate koliko mi u stvari imamo sjajnih pevača narodne muzike, koja je suštinski naš fado. To ti je kao kad u Bosni imate sevdalinke koje su njih, koje su, mislim, i to je takođe jedna, ajde da kažemo, naša ova, uslovno rečeno, mrzim tu reč, regionalna, ali muzika koju svi slušamo i volimo zajednička na našem zajedničkoj jednoj teritoriji i jeziku i šta znam, koji prepoznajemo. Tako da, vrlo, to je nešto što je najbolje što nam je ostalo iz onih vremena. Tako da ja se rado prisjećam toga. Glumac je upoznat sa činjenicom da su Zorica i Kemiš bili sprečeni da dođu na Andrijinu predstavu jer ih je sneg zatrpao. Jeste, znam za to, čuo sam tu informaciju, bilo mi jako žao, ali posle se nismo se čuli, samo da kažem Zorici da nema snega, tako da slobodno mogu da krenu opet. Zorica je dobila otvoreni poziv da se upozna sa Andrijom. God želi, apsolutno, ja sam tu, imamo i obostranu želju, tako da, ali bi najbolje suštinski bilo u Teatru na Brdu, zato što sam stalno ovde, meni je ovo kao druga kuća, ja odavde ne izlazim, ne izbijam, tako da možete ovde da me nađete kada god hoćete. A dobila je i poruku od Andrije za kraj. Zorice, želim vam svako dobro, želim vam da vam poživite, da budete zdravi, veseli, da nam još dugo pevate, a ono što je ostalo iza vas, to će trajati vekovima, sigurno. Au, al sam matora. Andreja me upropastio sada. Andreja me upropastio. Znači, mnogo sam matora. Nije ništa strašno. Dobro, ne znam ja. Sve u redu. A stvarno nam se ne da? Ne da vam se, znam. A baš nam se ne da? Znam. On je inače van zemlje, tako da i zbog toga nije bila mogućnost. Pa ne, danas je prazni. Znala sam je da je ovo što sam ja pristala da dođem. Jeste, i ovo je retkost, da tako kažem. Da, to su neke stare zasluge. Jeste, dobro, hvala. Ali stvarno ste me obradovali. Pa ne znam, mislim, valjda do kraja života ćemo se sresti. Pa hoćete sigurno. Evo,
U teatru, kako je rekao. U teatru je najbolje. Da, moram da pogledam njegov program. Pa do sad nismo mogli da idemo. Jeste. Posle snega nismo mogli da idemo. Korona. Inače, zaista bih voljela da odem i onda ćemo to da organizujem, da mediji to malo proprate. Obavezno. To, znate da, koga prvo da smo se upoznali. Kako ću ja biti sva kao šiparica da upoznam. Jeste, on je, mislim, njega mogu da rodim u svakom slučaju, ali Andreja. Mnogo sam da čim to tako kako je rekao. A to će mi objasniti lično. Lično i personalno. Da, uživo. Da. A zašto ga toliko volite? Mislim, njega stvarno ljudi generalno mnogo da, vole. Mislim, on je meni jedan od plejade tih mladih glumaca koji mislim da ne glumi. Mislim da je on i privatno takav. I da vrlo teško, to je moje viđenje stvari, možda nije, možda je on potpuno, možda nije tako interesantan uživo, znači u nekom privatnom kontaktu, ali ne verujem. Mislim da je on jedan od retkih glumaca koji, kao što je nekada bio Pavle Vujisić, koji se nije razlikovao na sceni, u filmskoj sceni, u privatnom druženju. On je bio to. I mislim da je on svaku ulogu, kao što ja ono ne bih mogla da imitiram, nego bih navukla opet on lično na sebe, da sam to ja, a da samo možda stihovi pesme budu kao biće da je imitacija, ma nije, to je Zoric. E, tako mislim da Andrija Milošević je u ulogama koje igra, u stvari isti takav i privatno. Ne znam, Miro i ja mislim da smo 100 puta gledali Slatke muke i Andriju i Anđelku. Andrija i Anđelka, i on je meni, mislim, Anđelka je božanstvena, ali on je neprevaziv. Brate, ima toliko bisera da nije normalno. Jeste, apsolutno. A ne znam zašto nam se nešto nije dalo, nikako, kako god. Imam ja želju još neke ljude da upoznam. Kao na primjer? Pa, vi ćete se sad iznenaditi koliko ja volim Orthodox Celts. Orthodox Celts? Da, mene su deca htjela da vode na beer fest. Oni su tamo nastupali. A su onda rekli, mama, gde ćeš, bre, tamo se pije pivo, tamo bi te neko ili nokautirao, ili bi te ubio od ljubavi. Znači, svakako bi stradala, te mi nisu vodili. Ali, eto, volim njih. I... Wow, koja miljena pesma? Sve. Ja volim taj škotski, taj njihov fazon, tako da sve njihovo volim. Sve njihovo. I onda sam rekla Mirojevu, tata, ti moraš privatno da mi dovedeš njih onako da naprave koncert za mene, nekim povodom. U bašti, vaše kuće. Pa ne, imamo mi salu, nije to sporno. Nešto da smislite. Interesantno, da. Iskreno, ne spojilo sam. Pa ne mogu da vas zamislim. Također volim Pet element. Mhm. Eto, vrlo interesantno. Sad sam htjela da kažem, ne mogu nekako da vas zamislim kako džuskate uz tu muziku. Nekako mi je neobično. A kad znaju moje deca. Mama, ako te vodimo na beer fest, tamo baš su oni nastupali. Eto, stradala bi svakako. Da, to mi je posebno duhovito u cijeloj priči. Da. Oho! Oho! Pa da, pa ja sam bila najveseliji član žirija. Zvezda Grand. Evo kako gledaju oni mene. A ja... Uživam u životu i u svemu. Evo sad kad ste to rekli, dobro da, i to je tema o kojoj se mnogo pričalo. Pre 6 godina bili ste deo upravo ovog žirija. Da, da. I to je, izvinjavam se. Ne, slobodno recite. Svi kandidati koji su do tada učestvovali, verujte mi da je to najkredibilniji žiri ispred koga je bila čast da nastupiš. I svaki komentar od ovog sastava koji je bio upućen ka kandidatu je bio sa uvažavanjem, sa poštovanjem i sa velikim obzirom. I taj koji je dobio komentar pozitivan od ovog sastava, on je trebao da bude počastvovan. Iskreno rečeno. Onda pretpostavljam da biste drugačije komentarisali ovo što je sad. Ne bih se uopšte obazirala na ovo, jer je vreme drugo. Neko će reći, pa da, vreme je prevaziđeno. Ali činjenica da sam ja ovaj šou pokrenula da bude drugačiji. Ali je ipak to bio šou program, je bilo takmičenje kandidata, pevača, sa elementima šou programa. Sada je šou program
sa elementima takmičenja kandidata. I verovatno to tako treba, jer svi se bore za gledanost, svi se bore za sve, ali sve jedno, ja sam neki život, neku živost, neku energiju nosila u ovo, zato što je meni, ja sam tako u tom trenutku osjećala. Evo, ja sam sad, kad setim se uvek, bila sam oduševljena ako je neko dobar, imala sam mnogo veliku potrebu da mu kažem da je dobar. Tako, i najbolje sam se tu slagala sa Acom Lukasom. Mhm. Nas dvoje smo se nekako zvali sestre Kessler. Da. A ni jedno ni drugo sada niste deo žirije. I evo prošlo dobro. Je... Dobro, pa da vam kažem nešto. Došlo je do nekih promena, došlo je do nekih novih traženja, novih lica, tako da, novih interesovanja. Ali lično mislim da ni Aca ni ja nismo sve rekli. Mislim kad je žiriranje u pitanju. Da. Evo, smeškate se, ali možda se nadamo da vas ponovo vidimo. Ne, ništa nije, ali u svakom slučaju, ja u nas dvoje, znate, kad se setim, pošto je bilo jedno vreme, bili su iza zavese, pa onda kad mi udaramo ovaj taster, ta se zavesa podiže u zavisnosti koliko je glasa od ovih. A to je bilo vreme kada bude pauza, pa smo svi imali, na isto mesto smo išli u toalet za vreme pauze, i članovi žirija i publika. Posle toga su napredovali i napravili da se odvoji žiri, jer ne stigne, šta je 15 minuta pauza, tu svi imaju istu potrebu. I Aca i ja smo pošli gore u toalet i vidimo jednu takvu ribu do bola koja drži broj i stoji ispred WC-a. I Aca gleda u mene, kaže, kaže, zamisli da zna da peva. I sad, mi smo zapamtili broj. I ona nešto je bio dvocifre, ona je negde bila pred kraj. I sad kreće ona da peva i nas dvoje slušamo, ona peva dobro. Sad, to je retkost da stvarno izgleda atraktivno i dobro i da dobro peva. I Aca stiskam ja, diže se ono, ne, to nisu te cipele. Aha. Ne, to nisu ni te noge, jer sad već je... Ona je držala drugarici broj dok je bilo veseo. A, to je... pa eto. Tako da, eto, da... Dobro, da, jedna zaista komična situacija. Jedna od anegdota. Od brojnih, pretpostavljam. Da, od brojnih. Ali evo, pričalo se i o tom grandu i o tome kako napustili ste takmičenje. Dakle, niste želeli da komentarišete nečiji, da kažem, samo isključivo. Želeli ste da komentarišete pevanje. Niste želeli da sada ulazite u neke druge stvari. Ne, ja nisam ulazila u stvari u koje se ne razumem. Ne razumem. Nego nisam kompetentna, nisam kredibilna. Da komentarišete nečiji izgled. I neće niko da mi veruje. Da kažem sad ja da komentarišem nečije ponašanje na sceni, kad sam ja neko ko spada u one koji su više statični nego što su sa nekom koreografijom. Levo, desno, pređemo rubinu jedno stotinu puta, to je činjenica, ali šta to pređeš, trčiš levo, desno, da bi videla ova leva strana, da bi te videli oni, ako je sportska dvorana, pa ti kao da budeš malo veći, zato si im bliži. Ali nisam neko ko je ni toliko živaha na toj sceni, a da ne pričaš što sam decenijama ja u stvari bila proglašavana za najgore obučenu osobu, mislim, pevačicu. Tako da šta sad ja... Da ja komentarišem. Ali, najvažnije pitanje je to odakle dolaze ta deca. Da li imaju? Da li je neko pitao da li ona uopšte imala šta da obuče ili on šta da obuče? Da li su imali za autobus da dođu? Oni su samo imali želju da izađu iz tog nekog svog života. Neka. Ja sam neko koja je na prvo takmičenje otišla u gumenim čizmama u julu mesecu. Crne gumene čizme do ovde, koje mi je mama namazala zejtinom. I koje mi je, kad sam ja pitala mama, ja bi da se takmičim, ona kaže, jer mi je ona kupila za jesen za školu. To mi je i za jesen i za zimu. Jer tu, naša ulica nije bila ni asfaltirana, niti... Tako da, a ja sam, pošto je ona to kupila u sred leta, jer da li je to bilo na sniženju ili već ne znam, nije ni bitno, ja sam toliku želju imala da izađem iz te sirotinje, iz tog svega, i toliko sam volela da pevam. Pretpostavljam da 90% ovih kandidata ima tu istu želju i da njih
više od polovine dolazi iz takve situacije koja je slična mojoj. I sad zamislite, vi sad je treba da kažem, znaš što, ti nisi obučena, ti nisi za scenu. Ma da vam kažem, kada postaneš neko, kada imaš situaciju da možeš da biraš šta ćeš i koga ćeš da pitaš ako nećeš da pogrešiš, to je druga priča. Ja razumem da neko kaže da su stilisti, kreatori uzeli osobu i obukli je. Pa nek se oni takmiče. Nek se oni takmiče pa ako neko hoće da kaže kako je on video to kandidata. Ne, ti jednu tananu dušu koja je došla na takmičenje, ti sad njemu kažeš, ne, ti nisi obučena za scenu, ti si ovakva, ti si onako, ne bih da ulazim uopšte u komentari toga. I ja sam smatrala da to nije u redu da to uradim. Moje kolege su smatrale da one to znaju, da se razumeju i tako. Ja sam rekla, doviđenja. Dve emisije pred kraj te druge sezone i mislim da je njima odahnulo, laknulo im je kad sam ja otišla. Mnogo energije je u meni. Mnogo sam ja živačna za ovakav sastav. Što se, evo, vidi na ovoj fotografiji. Jeste. Nedavno ste bili na Grandu, bili ste gošće jedna od emisija. Da, dakle, da. Sve je u redu, to hoću da kažem. A ma da, sve je u redu, apsolutno. Da vam kažem. Sve ide u krug. Da. Sad malo me vrti vole, pa sve. Malo me ne vole, pa ja malo volim, pa malo ne volim, ali sve ide u krug. Ali sve na kraju bude dobro. Sve na kraju bude pogodak. Zori, naravno, kad je reč o vama, ne sumnjam uopšte. Da, da. U našoj emisiji imamo rubriku koja se zove Ti pitaš. To je rubrika u okviru koje naši gledaoci postavljaju pitanja našim gostima. Nama to onda stigne i mi treba da proberemo među brojnim pitanjima koje su stigla i u ovom krugu zbog vašeg gostovanja. Predlažem da odemo na rubriku i da odgovorite na nekoliko pitanja. Rubrika Ti pitaš i prvo pitanje za Zoricu. Može? Može. Može, nego šta? Da li ste i dalje najbolja baba riba? Evo, toliko puta ste do sad pominjali riba do bola, riba do bola. Ovo je neka interna šala i vi ste često i u medijima umeli da kažete da ste... Da li sam najbolja? Najbolja baba riba. Pa mislim da sam među prvih pet. Ko je još tu na listi, ako mogu da pitam? Pa ima mnogo. One bi se uvredile kad bi ja sad spomenjala imena da su baba ribe. Aha. One žele bez tog prefiksa baba. Tako da ima nas. Ima nas. Nijedno ne biste izdvojili. Ne smijem da kažem zbog ovoga što sam ja rekla da sam baba riba. Jer ne... Dobro, ako kažemo riba. Evo, ako kažemo riba. Pa ne, nećemo jer ovo je ipak pitanje konkretno. Dobro, da. U redu. Ali odgovorili ste. Da. U top 5. Idemo na sljedeće, drugo pitanje. Aha, kada bi pravili film o vašem životu, ko bi od domaćih glumica mogao da bude u ulozi Zorice Brunclik? Interesantno pitanje. Pa u onoj prvoj fazi, znači onih prvih nekih 15 godina, mislim da bi Ivana Dudić... Znala sam da ćete to reći jer znam da je volite, da. Ne, ali ona i liči na mene iz te faze, onako mršava i sve. Ja sam bila mršava i sve. Mislim da bi ona... Mogla da dočara vaš lik. U prvu fazu, da. A ovu sada fazu, ako bismo birali drugu, od nekih starijih glumica? Pa ovu drugu fazu, Tanja Bošković, mislim da bi bila dobro. Dobro, da, to je ta energija. To je ta energija. Govorimo o energiji, da, jedinstvena. Jest, da. Dobro, zanimljivo pitanje, zanimljiv i odgovor. Možemo na sledeće, na treće pitanje. Pod kojim uslovom biste promenili boju kose? Znam da su vas toliko puta pitali da li biste, vi ste uvek bili striktni u odgovoru, rekli biste ne nikako, ali pod kojim uslovom vi? Pa ne bih pod uslovom, pod cifrom. Pod cifrom? Da. Koja cifra? Pa 6-0 da bude. 6-0? Mhm. Na keca? Na keca. Jel bi se Miroljub ljutio? Znam da voli vašu kosu. Ne bi. Dobro, da vam kažem. Mi bi promenili boju, pitanje nije koliko dugo bi trebala da budem u toj boji. Tako da... Dobro. Da. Dobro. Može pretposlednje? Da li još uvek najviše novca trošite na igrice? Da. Da? Da. Ali to je meni toliko neobično za vas. Da. Mogla bi da kažem recimo za nakit ili za styling, za neki komad odeće, ali igrice. Otkrite gledaocima koji nisu upućeni. Mislim, tablet je sastavni deo Zorice Brunclik.
Znači, ja sa njim idem po kući, po bašti, svuda, jer je meni, Miroljub, pošto ja nemam telefon, a i da ga imam, non stop ga zaboravim, bi ga zaboravila i nisam vezana. Što se mene tiče, telefon može da se, da ne postoji, ako sam ja u pitanju, ali u stvari, kad me deca zovu, niko ne može da me dobije. Eno, mama opet nije, nego preko majstora ili preko žene, ako hoće nešto da mi kaže. E, on je sad meni, tablet ima broj telefona. Dobre. I onda, pošto zna da se od njega ne odvajam, a meni bi sad mogli da mi otkinete glavu i ruku ako bi ja znala broj. Znači, pošto ja sebe nikad nisam zvala i nikad nisam dala nekome, nego me on zove. A pošto sam... Mislim, totalan duduk za tehnologiju. Ja imam, napravio mi je ovako, znači, kad one grupe, pa sad imam porodicu, sve sa slikama, jer ja ničiji broj telefona ne znam na pamet, osim Miroljubov. Tako da imam sliku od dece i od svih, od porodice i to samo stisnem i dobijem. Pa onda imam grupu prijatelja i imam grupu poslovnih saradnika. Tako da, kaže, ne možeš da kažeš da ne znaš sada da rukuješ, što je toliko jednostavno. A ja, pošto sam zaluđenik tih igrica, na koje me on, uslovno rečeno, navukao, ja sad kažem, nemoj mi kupovati cveće ni jednom prigodom, samo mi uplati za igrice. Dakle, to je poklon koji... To je poklon i onda ja... A koliko si mi uplatio? Aha. Koliko je buket skup? Dakle, verovali ili ne, Zorica Brunslik najviše novca troši da na igrice. Da. Ili neko ko bi to da vam pokloni. Šta da mi pokloni? Pa igricu. To je da vam uplati pa da imate igricu. Ne mogu, nema. Samo moj tata meni to sve uplaćuje. Ne, drugi. I svi srećni Niku u kući. Niko se nije setio da kaže, evo, mama uplatit. Apelujemo, apelujemo. U tamo posla. Šalim se. I poslednje pitanje Zorice u rubrici Ti pitaš za vas. Da vidimo šta su to gledaoci pisali, šta ih interesuje kad je reč o vašem životu. Šta ste najluđe uradili u ljubavi? Najluđe? Najluđe. Ja ne znam, mislim da su lude stvari kod nas. Sasvim normalna stvar, tako da ne znam da li je to najluđe. A što sam najluđe uradila u ljubavi? Ja. Pa nije baš za pričanje. A stvarno ne mogu, izvini ovaj gledaoče, ali... Onako malo da zagrebemo površinu. Pa... Malo. Ne mogu. Ipak je danas praznik, ne mogu. Dobro. Ostajem dužna. Ostajete dužni odgovor na ovo pitanje. Da. To je sve, to su sva pitanja do sada. Zahvaljujem se. Rekoh, možda postoji nešto što može da se ispriča, ali ne, dobro. Ne može, a i danas je prazno. Dobro, u redu. Biti ćemo fini. Tako je. To je sve za rubriku Ti pitaš, a vi znate da i u buduće pitanje postavljate na našoj Instagram stranici, a takođe možete i putem sajta kurir.rs. Ti pitaš. Pa znate kako, ova emisija nije mogla da prođe bez njega. Ipak je praznik, ipak je sve nekako u krugu porodice i u znaku porodice. Zato pozivam specijalnog gosta da uđe u studio, a to je Miroljub Aranđelović-Kemiš. Izvolite! Bravo, tata! Kako ćemo da se pozdravim? Možemo ovako? Srećan Uskrs. O, hvala vam mnogo i vama takođe, srećan Uskrs. Hristos Voskrese. Vajstinu Voskrese. Izvolite, naravno, vi ćete pored vaše dame. E pa ta. Dobrodošli. Možemo mi da skratimo ovo da idemo kući? Tata, ti znaš kad sam ja u pitanju i Vanja, da to ne može da prođe. Ne može. A zašto ste mene uveli on? Pa nekako ne može ovo da prođe bez vas. Složit ćete. Tata, da ne misli smo se razveli. On kaže ovde za sebe. Znaš šta, kad bi se ti i ja počeli posebno pojavljivati... Ja sam mnogo debel, nisam. Niste, odlično. Idemo na dijetu od sutra. Dobro. Da, ljubavi. Od sutra nema više nikad. Dobro. Ništa. Jela. Možemo sad malo samo da uzmemo po jaje i da se kucnemo. Možemo. Ja sam zato samo da ne varaš. Ja sam zato... On ovako skupi i sve nam razbija. Aha. Gde su jaja? Hoćemo. Su tu? A možemo? Može. Ajmo. Ja, koje ću da uzmem, nemam pojma. Ajde, evo, ja ću da uzmem ovako. Ajde, ajde. Evo. Kako ide na pesma? Na Uskrs sam se rodila, džanom, na Uskrs.
Uskrsam se rodila džanumna, uskrsam se. Pusti, aman rodila. Može, ovako da spustimo. Dobro. Evo, ovako ovde. Vidi, ovako držiš. Aha, kuckamo se. A ne, ne ovako. Hoćemo da sednemo ili da stojimo? Ne, stojit ćemo, pa nećemo moći. Ajde, ko će prvi? Ajde, prvo s Vanjom. Ajde, kucnite me. Ja prvo? Da. Dobro. Tata, ne zatucavaj, nego... I bilo sa strane. Odo ja, ništa od mene. A mora i guza da izvedete. Ne. Ajde, čekaj, čije ostaje? Ja ću tebi. Ne. Raširi ruku i prste. To neka posebna tehnika. Ma nije posebna tehnika. Nemojte kurir, to je kurir. Šta je kurir? A vidi da piše kurir. Ma dobro, pusti ti kurir, daj ti ovaj špic ovde. Ovako. Pa ne, mogu kako. Eto, eto, vidiš. Aha. Eto, vidiš. Sad nas dve. Eto, vas dve, ajde. Moje... Znači, pobjednik je... Kurir. Kurir. Ili Kemiš, gospodin Kemiš. Evo, vratit ćemo. Ovo nosim sa sobom. Može, evo, spustit ćemo ovo ovde slobodno. Dakle, gospodin Kemiš je pobednik u ovoj rundi. Da li ste pobedili u kući danas kada ste se kuckali? Apsolutno sve. Da? Sve nam. Uvek pobedi? Da. Uvek. Pa vi morate da imate neko jaje koje čuvate. Imam tehniku. Tehnika? Ovako drži i samo stavi palac. I normalno da nam radi. I uvek pobedi. Uvek pobedi. Pa to brzo ide. Da. Pa videla sam malo čas. Pokušala sam da ukačim, ali nije mi uspela. Mogu da vam kažem da su bile lepe? Smo bile. Jes. Ja, bilo dobro. Sad više nismo, jel? Fantastično. Pa fenomenalno, nego šta. Samo da mi požurimo da idemo kući. Dobar. Tate si vidio Andriju? Svašta bi je lepo rekao. Ali nije otpeo. Tamo gde si ti? Pa dobro. Ne, ne, ali tata, rekao mi je da sam kao kornjača sa Galapagosa, mislim, arhaično to sve i ono, znaš te pesme. Ne, ne, on je mislio tvoju pamet. Ne, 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 on je mislio konkretno na moje godine. Tako da pod hitno idemo na brdo da vidimo repertoar. Nije, više snega. Nema više snega. Da mu lično ja kažem. Stvarno je glupo bilo. Ja prosto ne mogu da verujem da se to dogodilo. To je toliko napadao sneg. Da on nije mogao da otvori. Ni garažu, ni ulicu. Ništa. A sve, mislim, izašli. A tek taksi da dođe tamo, to nema šansa. Ja sam, to je jedna od mojih najtužnijih večeri. Pa verujem. Jeste. A koju ste predstavu išli da gledate? Ne sećam se šta je bila. I to na Milan Kalinić, mislim, ono jao, preko Milana Kalinića. To je pre korone bilo tako. Pre korone, znači skoro dve godine. Ništa, do kraja ove godine morate otići. I uspostavio vezu i on nam obezbedio kartu. Na sve, sve je super. Da, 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 da. Ali dobro, neka obistinit će se. Neka ova poruka koju smo gledali, video poruka, bude znak da će to upoznavanje konačno da se dogodi. Ma da, dobro. Da, ja sam ona kornjača za Galapagosa. Drago mi je. Moram da imamo jedan snimak koji se toliko šerovao društvenim mrežama od pre dve godine. Vas dvoje ste na snimku. Ajde da pogledamo. Tata, ti pratiš te društvene mreže, ja ne znam koji snimak. Možda znam. Svima koji danas slave Uskrs želimo sreću, zdravlje i da lepo sprovedu sa prijateljima, sa familijom i sa decom. Tako je. Hristos? Voskrese. Da, e, sad da vidimo ko će pobediti. Pazit će sad. Ovo je moje jaje. A ovo je moje. To nije fair. To uopšte nije fair. Okreni. Eto ti. Ali uvek nasedne na isto. Uvek nasedne na isto. Na isto stucanje na sebe. Jeste. Ali uvek je tako, evo i malo čas je tako bilo. Isto, isto. I uvek se naljutite, kao dijete. Pa kažem, budi pošten jednom. Ne, ali što deca se rasplaču. Jel da? Jaje te. Šta? Da. Vanja, još malo pa ćemo u bazen postati. Još malo pa ćemo u bazen. Dobro, gledalci neki baš sad ne znaju koja je ovo interna fora, ali... Pa nije fora. Pa nije fora. Ušli smo obučene u bazen, pravile intervju. Pa mislim, ko to može time da se pohvali? Evo, mogu ja. Tako je. I hvala vam i na toj ekskluzivi. Jo, vidi koliko nas je. Pogledaj, tata. Ovde ste, pa ja ste skoro svi, ovde li ste svi? Na jednom ručku. Ne fali.
Ovde fali... Ko fali? Milica. Dobro. Fali Maja. Fali Dante. I fali Dante. Jeste da. Dante, da. Tako je, tako je. Ali evo, skoro svi ste tu. Da. I ovaj neki paparaco bio, to smo vas slučajno uslikali yes, negde. Jeste, neki paparaco i onda kad smo krenuli da se ređamo... Da, pa ovde da. Nema Zeta, pa... Da, nema, da. Pa ne, Miloš fali. Da. Baš lepa fotografija, tu. Zaista. Gledaj koliki sam ja slanje to. Ma nije. Nije, lepi ste. Pored svih ovih vaših dama, prelepi. U redu, a? Da. Pominjali smo malo čas da ste nedavno proslavili 37. To je 36. ili 36. Ja sam u nedavnici, godišnicu braka. Ne, više smo prestali da brojimo. Prestali smo da brojimo. 36. O, nema veze, tu je oko 40. 70, 72. Kako je rekao Andreja, arhaično? 72. Da, da. Pa da. Rekao da ja imam arhaičan tako. Glas. Ja 72 re... smo mi u braku. 72. Da. Tebi je malo vinca udarilo u glavu. Nije vi... Kako bi 72 ali... godine, bez ti normalan? Pa kako nije ako smo 24 sata zajedno? To je duplo se računa. A onda se sve duplo računa. A to, da. A, pa to je vjerojatno i Andrija. Jeste, onda se duplo računa. Recimo da smo mi u braku. Ja radim jedan posao, ona radi. Mi, znači, ne vidimo se jedno desetak sati, koliko... Mm-hmm. Ili tako? Pa svako ima svoje obaveze posle toga. I koliko je to? A mi smo 24 sata zajedno. Mm-hmm. Znači, isti posao, sve isto i... Jedino kada igraš kuckaš one igrice tamo što si me unakazila. A nisi mi skoro uplatio ništa. Sad je uska, sad ne valja se kucka. Pa dobro, mislim, uplata može da se prijavi. Ništa ne smeta. Da. Ali dakle, na vašem primjeru... A što vi nemate ovde neku muziku sad ovde? Neku muziku? Muziku? Pa da, recimo, akustiku, neku nešto. Šta ćete? Pa uskrs je. Pa uskrs je, slažem se. Pa dobro. Dobro, da, to definitivno hvali. Ozbiljna, sad, što je sreća dobro, da se potrpilo na... Ozbiljni. Koji tamburaš? Pa recimo, neki tamburaš je ozbiljni. Dobro, jeste da nam fali to. Sad moram da priznam. Moj propust. Moj propust. Moj propust. Kad mene uzmete za muzičkog urednika, onda ću ja za to drugačije. To ćete drugačije da sredite. Dobro. Onda bi bili ovde ovaj... Tumbači. Tumbači. Tamburaši, pa onda bi se to pevalo, sviralo. Da, pa da, da. Pa da. Evo, Zorice, da. Ja možem da nešto sad ovako na suvo, što se kaže... Sad ja na mokro pevala, sad malo pevala. Pa nema ni piće. Ne, ovaj muzički urednik, ja moram... A ko je muzički urednik? Ne znam. Ne znam, pa nemoj da ga podržavaš, molim te više. Nema ni piće, nema ništa, kako to može? Pa otkad muzički urednik daje piće, majke ti? A ne daje. Kakve to veze ima sa njim? A dobro. Jo, nema veze. Pa imamo zeca, to je bitno. Imamo prelepu dekoraciju. Ma dobro, tu su jaja, tu su zečići, tu je cveće. Dobro, jaja, kucanje. Kako se kaže? Tucanje ispravno ili kucanje? Tucanje se kaže, ali onda kažu da to nije u redu, pa onda kao kucamo sa sjajima. Pa kao... Ali to ide tuc, znači... Ja mislim da se ono zove tucijada, ali tako? Jeste, da niko ne kaže kucijada, nego... Sram te bilo. Naošli za imenje. Pozdrav za lepu, srećen uskrs lepa. Pa znaš ono, minjušica i naušnica. Ja paža. A otkri ti nama da svi mi smemo. Ja se smijem jer svi smete pa i meni smešno. Šta, Lepe Lukić? Da. Šta? Pričala jedan vic za minjušicu i naušnicu. A možete vi sada da ga ispravite? Ne, mogu. Nije masan je. Sram ti. Slobodno. Ne, mogu pa uskrs. Ne. Ali može pesma. Zorice, može, što su gledalci. Ali pošto sad prošao... Ja ne mogu sad da umrem od smeha. Sad možeš na suvo. Ma ne znam šta bih. Ono. Šta god želite, ali vaše mora evo, da bude. Evo, pošto je... Raširir ruke majke stara, eto. Što to? A što da ne? A što da ne, eto. I za sedam gora i mora ja sam ti sama, majko, znaj, i stalno čeznem i mislim kada ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj,
kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Divno, hvala Zorice, divno, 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 kao i uvek. A da. Naravno uvek i pogled... Pošto je maj sad, eto. Jeste, da. Jeste, jeste, simbolično, simbolično. A nije još maj? Pa sad će. Doći. Jeste, kako nije? Kako nije? Jer jeste? Pa već je ušao. Jo, meni je vreme. Nema veze, bitno da leti i da se dobro zabavljamo. Samo kažem, ja sam od 21. aprila prestala da datume brojim. Da. 21. april stalo. Znači, nema koncerta, nema ništa, nema ni maja. Ali ja se nadam da će koncerta uskoro biti. Uskoro, kad kažem uskoro, bar ove godine. I to vam želim. Nadamo se svi. Pa svi se nadam. Znate šta, ja mislim da, ja ću upozoriti publiku da... ću ja poslednje da odem iz sale. Kogo doći, neki ide, ja ću da pevam, meni se peva. Do jutra? Da. Nego šta? Pa samo da skinu barem to neko odstojanje. Jer, Da, da, ne ide s koncertu da budemo... Pa da, i sad aplauz. Mislim, okej, zavisi ako je instrument, ako je, zavisi koja je muzika, ali svaka muzika ima svoju publiku koja i ima tu neku energiju koja zahteva da to da bude spontano, da to bude slobodno. Jeste, jeste, da prosto ne, može da se ostvari neki kontakt. Ne mogu da zamislim sebe i sa publikom ispred sebe koji ima maske. Uopšte ne vidim, mislim, tu interakciju. Ne vidim da li... Negde je bio koncert ovaj, gde su bili preko test u Španiji. Da. Preko 5000 ljudi. Ali svi su imali maske. To je strašno. Da. Jeste, da. Ko film, onaj horror film. Da. Jeste. Tako da nadam se još da će biti bez... Još ono svetlo, kad namestiš ti neke ima različite boje maske, ono to izgledalo meni... Bez maski i sa kontaktom i ali, uz pesmu je... i veselje. Da. Samo tako. I to će biti, jer svaki nije ovo ni prvi virus, ni poslednji, uvek je tako i... Od, i Španska grozni, pa pričali su nikad neće da bude više isto, ono se... Ali dobro, da. Ima početak i mora da ima i kraj. Pozitivno da završimo ovo tako naše je. Današnje da. Druženje. Tako, otvorili ste teme. Vala jesmo. Što, je li nešto zasmetalo? Ne, vjerujem. Nego uskrs, mislim, tu trebamo muzičke teme. Pa što nisi ušao pre? Pa niko me nije zvao. Pa vi ste mogli. Pa dobro. Da. Pa nego šta? Nema nikakvu ovde, zato što bi... Tato, šta ti je? Ajde, idemo kući pa ćemo da pijemo. Evo, završavamo emisiju i drago mi je što ovako Vanja, sa osmehom... Vanja, super je bilo, stvarno. Hvala mnogo, da. Znam da se vi šalite, hvala vam zaista. Ali evo za kraj, pošto je ova emisija posvećena liku i delu Zorice Brunclik, ja samo želim da vi date završnu reč i da kažete za kraj zbog čega je ona žena vašeg života i čime ono, vas je kupila. A to ono, a pečat? A pečat? Gde je pečat? Kako kupila? Pa nije me kupila. Nije kupila, žena rekla da sam žena tvog života. Ne, kako si me kupila? Pa za pare. Pa da. Ne. Sorry, ja sam te otela. Nema da se objasni. To je ljubav jedna koja se rodila u Parizu i... I koja traje i dan danas. I koja traje... I trajeće još 3 veka. 4, 5, koliko? Pa... Mislim, pričat će se to. Da. Da. A možda i... Neka ureduje. Ja vam želim da vam traje zauvek i da generacije pričaju o tome. Prelepo. I da generacije pričaju o tome i da ovo bude inspiracija i poruka upravo svim tim novim generacijama. Sve je ljubav što očima vidiš i sve čemu možeš da se diviš. Da tako? Idemo kući. Idemo. Hvala vam mnogo. Doviđenja. Hvala vam mnogo. Čekajte da odjavimo emisiju. Evo, može. Može. Vi se grlite. Šta? Pa idemo. Kako ću i ja? Pa ja moram s ove pozicije da odjavim. Moći... Pa odjavio ti vi. Pa vi odjavio. A vi odoste. Mi odismo. Ljubim. Ljubim. Zdravlje. Dobro. Uživajte. Srećan Uskrs. Takođe. Lepo večerajte. Hoćemo. Da bome. Sa njima je uvek nepredvidivo, ali meni je zaista veliko zadovoljstvo što smo upravo njih ugostili večeras u ovoj posebnoj prazničnoj emisiji, uskršnjem izdanju emisije Sceniranje. Vi nas pratite i sledeće nedelje od 20 časova i naravno ostanite uz Kurir televiziju. Doviđenja i lep pozdrav.